Imam prijemni. Mm-hmm. Pa ovo sad priprema za da im koliko zna. Prvo pitanje. Možeš nabrojati tri najdraže trenutka? Mogu. Jedan, dva i tri. Dobro. Ne, čekaj da kažem. Prvo najdraže, prvi najdraži trenutak jeste onda kad ti meni rekao da me voliš. Dobro. Drugi najdraži trenutak mi je onda kad smo išli na bazin i kad se ovako močio nogu dole u bazin, neko, neću se kupat. Treći najdraži trenutak, ne ima više najdraži, svi su mi najdraži, svi su predobri, ne mogu ni jedan da je. Ako izvojim jedan, onda će se ostali naljuti, onako su već ljuti svi kontaž što sam ova dva izabrala ako najbolji. Treći, nek bude ono sve što se dešava, tu mi je sve najdraže, eto kontaž, može. Šta uvijek zaboraviš kod kuće? Ja zaboravim nos. Ima, evo ga! Mjaut. What the fuck? Znaš kaj mjaut? A, moje znam. Najdraže jelo. Lazanjas. Moje najdraže, ba ja. Ljepća stava. U čemu sam dobar? Pa sad. Dobar si u priči. Imaš priču, čudru, sam tako. A dobar si u šutnji, znaš šutit ko niko, majke moje. Dobar si ono izgledom. U čemu? U odjeći. U trenerci je najzgodniji. Trenerki. Najbolji u trenerke stili. U trenerki. Najbolji si u onome što te čini sretnim, to jest u tome. Dobro. Nećem reći šta je prvo, ali drugo je onaj. Kad sam najviše bespriješao. Najviše si mi bio smiješan. Ono, kad snaku opet ću ono reći, ono ovako došli mi na bazin i ono ovako močio nogu dole, kaže nika neće se jako upati, mi džabe platili sat vremena bazina zatvorenog, ono, i eto. Ali bio je smiješan, majke. Šta misliš o meni? Jel to sve majke, ili me samo to imaš pitati? Šta mislim o tebi? Ja ništa nisam rekao, ja postavim pitanje. Ja mislim o tebi da si jedan mali, slatki dječak. I da si najslađi dječak, mali. Mislim da si veoma dobra osoba. I da si veoma kontaž naivna osoba. Ono, možeš ti raditi svako ko šta hoće. Na primjer, ja te mogu upati ovako i zavrnuti prodavci i ti niješ ništa. I eto, daj malo se ovako približi. Približite tablo. Tablo vamo. A tablo kontaž. Da možemo pisati. Sljedeće pitanje. Moj najdraži automobil. Njegov najdraži automobil jeste? Da ti je bebe, moja slavice. Sljedeće pitanje. Koje mi uho veće? Koje ti uho veće? Čekam oko. Znam da ti je ovo odgrženo. Pa ima falim pola uha. Ma ovo tu je veći garan, zato što ovdje fali pola, jest, ovo je veći. Veli je to tačan odgovor, moj konačan odgovor, jes! I nemam više pitanja. I nemaš više pitanja? Nemam, mogu a da ti... nadopničemo drugog nekog mjesta. Mogu ti reći nešto? Reci. Mogu ja tebe nešto pitati? Mogu ja dati konačni onaj govor, zadnji? Hajde. Gledaj tamo u ljude, bolanu profesorcu. Ovako. Ja, onaj, tebe volim. Ne možeš se upisati. I onaj, krenim se bati. I želim da ovako bude zajedno za uvijek da ljudi pomalu jednu čuću koja se zove. Nije bitno kako će se zvati. A bitno je. I da se ja doselim tamo u Sarajevo, da živimo zajedno i da se zaposliš i da skupimo pare i da odemo sa Jenny na more i želim puno svašta da se desi i da budemo sretni i želim ti mnogo i sreće i zdravlje i veselje u ovoj novoj godini. Pa nije još nova godina. Fuck! Puno više nego ti meni. Nije tačno. Da.
Nije da, tačno. Da, ne, da, ne, da, ne, ja da, tebe volim više. Aj, dobro, da. Ne, ja tebe više volim. Aj, dobro, ja. Ne, ja! I ovo je čisti, čistokrvni joizam. Ja im te više nego ti mene. Ti je moje majo. Aaaa, nemoj me ujeda! I vas sve isto valimo. Video i lajkajte, ima puno ga gledajte sa svih različitih računara. Može ba jedna osoba napravi 10 pregleda, ono, odiš kod nane, odiš kod stare. Drugi telefon, sve ispuštaš, bar 10 pregleda da imam od jedne osobe. Kad bi to tako bilo, pa 10 puta više pregleda imam. Lajkujte, komentarišite, naravno želim što više komentara, ono, možete svašta da pišete, ali ne baš svašta jer ću obrisati, blokirat ću vas da ne možete više vidjeti moj kanal, ne možete komentarisat, razumiješ? Gledajte nas i volimo vas sve i ja vam želim pusu. Možeš iti, evo iti požar. Ur.